Odbojkašice Tenta poražene su prvi put u ovoj sezoni proteklog vikenda. Protivnik na terenu bila je ekipa Železničara iz Lajkovca, a poražene su rezultatom 3:2. Pa ja moram kažem da smo mi zadovoljni tim rezultatom. Praktično to je ekipa koja je kvalitetom ista možda i bolje od nas, obzirom da imaju dosta vrlo iskusnih igrača koji jako dugo igraju Superligu u različitim klubovima. To je ekipa koja je praktično prethodne godine smo u dve utakmice uzeli samo jedan bod, ni jedan čak u gostima. I pred odlazak tamo praktično podela bodova nama potpuno odgovarala. Znači moram da kažem da jedino, ajde kažem, neki žal ili nezadovoljstvo je zbog toga što smo mi praktično bili 3 poena do uzimanja sva 3 boda. Vodili smo 2-1 i 22-19 u četvrtom setu i bili smo jako blizu pobede od 3-1. Međutim, kao i u svakom sportu, znači dovoljno je jedna ili dve greške koje potpuno mogu da preokrenu meč. Opet kažem, iz ovog ugla sad jedan bod protiv Lajkovca s kojima smo igrali prijateljsku utakmicu u pripremnom periodu, izgubili 3-1, 3-2 u gostima je sasvim dobar rezultat. Nama je važno da iz svih utakmica, pogotovo u takvim derbijima, izvlačimo neke bodove, tako kažem, uzimamo neke bodove. Narednog vikenda igraju utakmicu protiv odbojkaškog kluba Partizan Vizura. To je najbolja ekipa u prvenstvu. Oni su na početku prvenstva i još uvek se naravno smatraju najvećim favoritom za osvajanje titule ovogodišnje, tako da možda ću se ponoviti, nekoliko puta sam već rekla od početka prvenstva, nama je jako važno da dobro igramo i da niko ne može lako da nas pobedi, ali da je ekipa Partizana Vizure favorit, to svakako jeste, bez obzira što igramo na domaćem terenu. Opet kažem, važno nam je da pokažemo da igramo jedan dobar i kvalitetan meč, da pokažemo jednu dobru igru i da pokušamo da tražimo svoju šansu u svakoj greški protivničke ekipe. Bilo kakvo osvajanje bodova za nas će biti zaista ogromno u ovom meču. Ekipa Partizana Vizura je prethodno kolo izgubila od ekipe Spartaka kući, možda su ranjivi, možda na drugu stranu će biti mnogo više motivisani da nadoknade te izgubljene bodove, tako da vidjet ćemo kako će to da izgleda. Ja kažem, nama je važno da igramo dobro i iz neke dobre igre, dobrih treninga, sigurno da će i dobar rezultat da proistekne u narednim utakmicama. Utakmica protiv odbojkaškog kluba Partizan Vizura igra se na domaćem terenu u subotu od 19 časova.